svečano u gradskoj kući u Nišu. Dragomir Milenković Jogi, lider sastava Hazari, ovogodišnji je dobitnik Nišvil nagrade za životno delo. Reč je o muzičaru poreklom iz Niša i koji će uskoro izdati 15. album sa džez kompozicijama za harfu pod nazivom Sedam boja harfe. Posebno mi je zadovoljstvo što sam ja godinama bio Nišlija, živa ovde i što je Niš kao kulturni prostor dosta doprinao moje muzičkoj ideji u stvaralaštvu. Svi znate da je Niški kraj vrlo vruća zona što se tiče muzike, da je to poseban kulturni prostor, veoma bogat i tu sam imao dosta inspiracije u svom radu. Moja ideja je bila da se nekako oformi balkanski džez, da to uđe u džez kao pravac. Čuveni harmonikaš, sada 86-godišnji Bata Kanda, laureat je specijalne nagrade za promociju balkanskog džeza. Voleo sam tu harmoniku, pa da vam kažem epitaf, potomak sam šajkače, gunja i opanka, Srbija mi nebo i otac i majka Šumadio, moja dedovino mila, hvala miloj majici što me rodila, svirao sam svetu, pevo o svom rodu, prošao sam s tobom kroz vatru i vodu, voleo sam život, a ostao svoj, harmoniko moja, ti si život moj. Koncert nagrađenih koji spaja elektronsku i džez muziku otvara i zvanični program Nišvil festivala koji traje do 13. avgusta u Niškoj tvrđavi.